pravim neke svoje kombinacije koje uključuju i džumbir i nedelju dana, kako sam jedno jutro ustala i rekla ok, danas ću da umislim da sam Janka Budimir i krenut ću da jedem i radim kako ona radi. Dobar dan i dobrodošli u novi video. Danas je tačno 10 dana kako sam započela izazov Milice Budimir Slatkiša bez, mislim se tako zove, Slatkiša bez, i nedelju dana kako sam jedno jutro ustala i rekla ok, danas ću da umislim da sam Janka Budimir i krenut ću da jedem i radim kako ona radi, jer ako je Mel Robbins mogla da čitav svoj život promeni i napravi čitav poslovni uspeh na tome što je izmislila pravilo od 5 sekundi, ako ne znate, inače to je ono pravilo gde ona kaže kad god joj se nešto ne radi, ona sebi kaže 5, 4, 3, 2, 1 i samo krene da radi, onda mogu ja da jedno jutro smislim neki svoj način, da kažem ok, ja sam Janka i sad će me to motivisati jer radim sve što Janka radi, ali zaista ovih nedelju dana to stvarno radi svoj posao i osjećam se skroz fino. U svakom slučaju, htela sam i vas da motivišem, jer je upravo ona jedan dan napisala na svom Instagram nalogu da kada treba da povedete računa i da se pripremite za nešto ili da budete na nekom posebnom režimu 2 ili 3 meseca, da je to stvarno ništa naspram 365 dana u godini, a posebno ništa naspram čitavog života. I kada tako stavite stvari u perspektivu, sve ono što nam deluje kao jao, ko će sada par nedelja biti na nekom posebnom režimu, ko će ovo, ko će ono, to sve pada u vodu kao jedan bezveze izgovor. Ja sam inače pozvana da u martu idem na jedno ludilo putovanje i želim da budem nekako psihofizički spremna za to, da bih stvarno uživala tamo, osjećala se dobro, bila kompletno spremna, jer nekako verujem da je jako važno u životu koristiti prilike koje vam iskoče i biti spreman za njih. I kao što se spremamo za važne poslovne sastanke, kao što se spremamo za neke važne događaje u životu unapred, tako mislim da se treba pripremiti i za neko putovanje koje vam je bitno, da se tamo osjećate dobro i da budete na visini zadatka. Te sam ja od tog momenta kad sam saznala ću ići na taj put pokrenula jedan challenge kod sebe, a to je da stvarno se hranim zdravo, da treniram, da vodim računa o spavanju, da pijem sve suplemente koji su mi važni za hormone i trenutnu situaciju i da generalno se skroz posvetim sebi. Od kad je nastala stranica Lepa svaki dan, ja sam baš dosta radila i puno je stvari lepih iskakalo na tom putu. Pojave se neke divne poslovne prilike, privatne prilike kroz to, svašta nešto lepo. Ja sam od onih koji neće ništa da propuste. Ja legnem uveče u 2-3, probudim se ujutru, svako jutro u 7, čak i kada je vikend, i jednostavno vremenom to ima neki svoj negativan uticaj. Kod mene se to konkretno odrazilo na hormone, gde sam ja primetila da u prethodnih pa više od godinu dana onako pojačano otičem, imam povremeno problema sa kožom i da vremenom mi nekako se kosa istanjila. Ja sam to prvo primetila na ovom delu ovde gde sam agresivno prskala onaj šampon za suvo pranje kose, ali onda sam primetila i na ostatku kose da generalno mi je kosa manje sjajna, manje gusta, manje fina, onako deluje bogato. I shvatila sam da mora da bude, kada se ta tri simptoma povežu, da mora bude nešto povezano sa hormonima. Otišla sam kod doktorke Jelene, to ste videli, da pogledam prvo kosu i ona mi je rekla da uradimo hormone. Ispostavilo se da mi je estradiol nešto niži nego što treba, odnosno da je jako pri donjoj granici i da bi bilo jako važno da njega podignem, budući da sam ja mlada devojka još uvek, da nisam rađala i da ne sam da rizikujem da to jednog dana vodi u neke prevremene hormonske promene, neke probleme jednog dana sa trudnoćom i tako dalje, a nije zanemariti ni taj moment koji utiče na prosto to da li imate energije ili nemate energije, da vam je koža sveža ili nije, da li kosa opada ili ne, jer to su sve stvari koje su nama ženama važne. I ona mi je tada rekla da je za mene ključno da malo svoj život uvedem u ritam. Ja se od tada to trudim sa manje ili više uspeha, ali sada prethodnih 10 dana je to
baš na nivou i zato delim ovaj video sa vama da i vas inspiriše. U svakom slučaju, budući da ja na taj put idem za tačno mjesec dana, nekako sam pomislila da možemo da uvedemo izazov koji je 30 dana promjena i da stvarno vidimo šta možemo da uradimo u svom životu i promenimo na bolje za ovih 30 dana prateći neke jednostavne korake. Pre nego što vam kažem koji su sve to koraci, reći vam samo još da u petak sam zakazala da idem kod endokrinologa da bih proverila to, budući da su mi do sada savjetovali da pijem maku koja služi za balans hormona, zatim crvenu detelinu koja je bogata fitoestrogenom i da pijem spirulinu koja je generalno dobra i za detoks organizma i za pomoć organizmu kada je u nekim napornijim psihičkim ili fizičkim uslovima, kada ne spavate dovoljno, kada dosta putujete, kada se ne hranite idealno i tako dalje. Tako da idem sada u petak kod endokrinologa, do momenta izlaska ovog videa već je na mom Instagramu stajati objavljeni endokrinolozi koje ste vi preporučili kao najbolje, a ja ću iskustvo sa doktorkom koju sam ja izabrala podeliti sa vama čim to budem imala kao iskustvo, idem u petak pa bit će uskoro neka informacija. U svakom slučaju, šta podrazumeva moj fit challenge i šta je to što ja radim već evo 10 dana danas punih? Prva stvar jeste ishrana i redovno uzimanje ovih suplemenata, jer sam u početku malkice varirala sa tim. Ono što su mi prvo doktori savjetovali jeste da je jako važno da jedem više manjih obroka, da ti obroci budu balansirani i da nekako održavam tokom čitavog dana nivo energije na dobrom nivou. I ja sam se zaista potrudila da iskopiram maksimalno sve ono što Janka radi, jer mi ona bila inspiracija, ali i da usvojim sve ono što su mi zaista dobri nutricionisti poput Đoleta iz klinike, poput nekih nutricionista koje sam imala prilike u životu da upoznam ranije i moje drugarice Kristine koja me na poslu stalno savjetovala nešto kada smo zajedno radili u Oriflame-u, da prosto sve primere te dobre prakse, dobrih savjeta i stručnjaka na neki način objedinjem u mom trenutnom načinu života. Ono što moram da kažem na samom početku, posle 6,5 minuta mog brbljanja, jeste da ja sam osoba koja nije osoba krajnosti. Ja u životu nikada nisam pojela 100 grama čokolade odjednom, ali nikada nisam rekla ne kad mi neko ponudi kockicu. I ja se to stalno zeznam sa ljudima i kažem, moja filozofija ishrane je ujutru avokado, popodne burger, što ne znači da baš jedem te namirnice, ali znači da nekako sam uvijek bila od onih koji ujutru krenu onako vrlo zdravo, a onda popodne kada se tu umuvaju, pa malo krompirića, pa malo sira, pa malo hleba, pa malo, ja nemam ništa protiv. I to na neki način jeste neka vrsta balansa kada se to dešava ponekad. Međutim, kada vi zaređate neki duži vremenski period da jedete tako, malo dobro i detoks, a malo brljavite, pa onda uz to ne stižete, trenirate i spavate kako treba, to u kumulativnom efektu donese loše rezultate u vidu toga da vam stvarno pada energija, da nakupite više kilograma tečnosti, da napravite sebi možda neki problemi sa hormonima ili da se prosto ne osjećate dobro, da vam koža ne reaguje dobro i tako dalje. Ja sam to promijenila. Ono što sada jedem jeste manje više da jedem meso i ribu, jako puno povrća na 100 načina, citrusno voće i bobičasto voće, bademe, indijski orah i kikiriki, ali u sirovom obliku i u malim količinama, i da jedem od ugljenih hidrata, kinou, zatim batat krompir, rižu i ovsene pahuljice. I to naravno u nekoj skroz čistoj formi. Uvela sam čak i onaj whey protein koji jede Janka jer sam vidjela to kod nje i jednom je ona smućkala shake i to mi se jako dopalo za večeru da bude taj shake smućkan sa vodom i sa malo, na primjer, indijskog oraha ili par badema. To je nešto što mi se jako, jako dopalo kakvog ukusa. Tako da su to neke promjene kada je hrana u pitanju. Ako budete hteli, ja ću vam snimiti video i kako to kombinujem, na koji način, šta sve jedem u toku jednog dana, na koliko sati i šta mi to pomaže. Ono što moram da vam kažem jeste da sam posle samo 10 dana takve ishrane, odnosno ajde da kažem 10 dana bez slatkiša, 7 dana stvarno posvećenog i vremenskog rasporeda, primetila da tokom čitavog dana imam isti nivo energije, da sam neuporedivo manje otečena, da sam se cela nekako smanjila, pošto vidite i lice mi se celo zašiljilo, da mi je koža čistija, da mi je kosa blistavija, verovali ne, kosa. I samo u ovom segmentu da vam kažem da želim da vas podstaknem da se dobro raspitate pre nego što pijete bilo koji suplement, jer smatram da je greška današnjeg sveta u tome što ljudi piju mnogo suplemenata i mnogo stvari na svoju ruku koje nikako nisu dobre. Tako da budite obazrivi sa tim, nemojte srljati i vodite računa o sebi u svakom smislu i nemojte raditi stvari na svoju ruku.
Mislim da ću vam sigurno snimiti zapravo taj video što jedem u toku dana, jer za mene je ova disciplina potpuno nešto novo. Ali moram da kažem da mi na psihološkom nivou čini da se osjećam super, jer kada vi toliko vodite računa da budete u nečemu tako važnom kao što je hrana precizni, dosledni, čak i u izazovnijim okolnostima, onda nekako se osjećate bolje u svakom smislu, poletnije i na neki način više u kontroli. Ono što sam također kada je ishrana u pitanju uvela i što mi najteže pada, jeste da pijem jednu kafu posle doručka i posle ručka jednu i da to bude to, jer sam primetila u poslednje vreme kako sam tako na 100 sastanaka ili nešto radim ili mama dođe u kancelariju, a nije bila na primjer prepodne, hoćemo kafu, hoćemo, uvek hoćemo kafu i onda se to pretvori umjesto u dve, u četiri kafe nekad, iako nijedno ne popijem skoro do kraja, opet nekako mi je to dosta, tako da sam se sada navikla da pravim čajeve i to izmišljam stalno neke kombinacije i ako budete hteli, i to ću vam pokazati u onom videu šta jedem u toku dana ovih dana, ali pravim neke svoje kombinacije koje uključuju đumbir i limun i nanu i zeleni čaj i svašta nešto. Druga stvar jeste šetnja i trening. I ja sam i tu kao što sam ujutru avokado, popodne burger osoba, tako i kao što nikad ne pojedem 100 grama čokolade, ali nikad ni ne odbijem kockicu, tako nikada ne pravim dužu pauzu od mjesec i po dana da ništa ne treniram, ali nikada ne treniram u kontinuitetu duže od 4 mjeseca. Znači, kako spojim 3-4 mjeseca, ja moram napravim pauzu mjesec dana zato što odem na put, zato što uradim ovo, zato što uradim ono. I shvatila sam da je to najpogubnija stvar kada vi imate, da kažem, relativno neuredan život, u smislu da imate puno izazova sa strane, da idete na često putovanje, da često morate prekidati neku rutinu na koju se naviknete kada prosto ste uvek manje više u sličnom periodu i na poslu i sa privatnim aktivnostima usklađeni, da je to negde najveći izazov to prevazići i održati disciplinu i u tim situacijama. I ja sam u prethodnom periodu i prethodnih godina, posebno kako ne radim u kompaniji, pa da znam da radim od 9 do 5, 6, 7, ali makar da imam radno vreme konkretno, počela dosta neke stvari da preskačem i da budem u njima neredovna, tako da sam sada pored onog reformer pilatesa za kojim sam sad napravila par nedelja pauze opet zbog putovanja, a to više neću dozvoljavati da se dešava, uvela šetnje sa Jankom i već ne 10 dana nego dosta duže Janka i ja šetamo krug oko Ade, prođemo čitav krug oko Ade za sat i 10-15 minuta, ali onaj širi krug od 8 i nešto kilometara i krenemo skroz od parkinga. Jedina mana toga jeste što kada namjenski idem u šetnju krug oko Ade, izgubim solidno vremena, izgubim bar 2 sata, ali verujte mi, ne gledam to kao gubitak, gledam to kao investiciju, jer bih ta 2 sata nekada svakako provela recimo uz TV gledajući neku seriju, scrollujući kroz Instagram ili nešto tako, a ovo je nešto što je korisno za mene, tako da od sutra se vraćam na Pilates, nastavljam sa krugovima oko Ade bar 4 puta nedeljno i to je nešto što će biti onako moja dnevna doza fizičke aktivnosti i mrdanja. Pored toga sam uvela i već dosta vremena to radim, da ujutru uradim vežbe i stezanja. Nisu to nikakva vežba, odmah da vam kažem, ali prosto sam shvatila da žene, čak i kada izgledaju fantastično u nekim poznim godinama, ukoliko se ne bave sportom, prosto primetite u pokretu da ne mogu da se okrenu, da nisu savitljive, a kada se zadrži ta gibkost, nekako se zadrži duže, rekla bih, i vitalnost. I ja jako volim kad vidim da moja mama, na primjer, sa svojih 56 godina može da krug oko Ade uradi ovako, da može da se savije ono u peretu, sva se uvije oko sebe i to mi bude jako drago, jer bih voljela da bude što vitalnija, ako može sa 90 da bude ultra ono, pokretna i full, tako da želim ja to i sebi i nekako mi je to istezanje ujutru nešto što mi jako prija. To su neke jednostavne vežbe koje možete naći na internetu, na Pinterestu, ima nekih yoga vežbi koje su vođene onako na YouTube stranicama, to je Dejana Erić delila i mislim da su to stvari koje su pun pogodak, bitno je da vam prija i da budete onako da možete da uradite šta god je potrebno, a ne ono da kada treba da zakopčete brushalter na leđima, da nisam sigurna kako to može. Treća stvar koju radim jeste da sam se vratila na masaže kod moje snake u Bici Celulita. Nemojte me pitati kako zakažete kod nje i ja se borim sa tim iz dana u dan i doslovno svaki put kad odem na termin dogovorim naredni, jer ona je žena toliko zauzeta da često ne stigne ni da pročita poruke. Ali u svakom slučaju idem na njene masaže sada već redovno.
meni ona jako prije, jer ja mislim da te oklagije ne može svako da nauči da radi, čak i kad uči od nje, iz prostog razloga što ona žena ima osjećaj za tkivo, ima osjećaj za potrebu tela, ona tačno zna gde da pritisne, gde, na koji način. To je neverovatno kako ona radi, ali mislim da ukoliko ne možete dobiti termin kod nje, da je prva najbolja alternativa neko ko je učio od nje i ko je to stvarno naučio jako dobro. Te masaže mi jako prijaju, naravno ostaje moj Siam Spa s vremena na vremena koji odem stvarno na relaks masažu, ovo su više anticeluliti drenaža koji meni stvarno jako trebaju, posebno sa ovim malim hormonskim neusklađenostima i takođe mislim da ću u nekom momentu da opet odem u kliniku kod doktora Stojiljkovića na Venus Legacy, to tamo negde pred put, onako za taj neki mali fine touch, prosto da sve to bude onako još brže, još bolje i još lepše u estetskom smislu. Sad se trenutno bavim onim fundamentalnim i zaista najvažnijim, a to je zdravstvenim, da hormone dovedem u balans, da ja budem puna energije, da radim nešto što je zdravo za mene i da se osjećam dobro, a onda kasnije i da se to estetski skroz upegla. Četvrta stvar koju sam sebi obećala još kada smo radili one videe i kada smo mama i ja snimale one njene videe iz re-edicije, odnosno restart, refresh, redesign i recreate, mama i ja smo postavljale neke svoje ciljeve i ja sam rekla da hoću da zakopčam farmerke iz srednje škole i odmah da vam kažem, to je bila tako loša formulacija toga, jer ja sam te farmerke u tom izazovu bilo, znači samo da ih zakopčam, znači vatrogasci su morali da me vade iz tih farmerke, jer nije poenta nešto zakopčate, samo poenta je da se stvarno osjećate komforno u tome i da uradite nešto za sebe, ali hajde, nema veze, sad ćemo promijeniti iskaz, da ih nosim vrlo komforno i da se osjećam puna energije u njima. A tada sam sebi običala da ću legati na vreme i da ću mnogo više spavati i moram da priznam da sam se od tada mnogo popravila, ne i dalje na onom nivou na kom bih voljela da budem, ali želim da svako večer ležem do 11 sati, da već sam u krevetu onako poluuspavana, jer sam negde pročitala da se zapravo tokom perioda od 10 uveče do 2 ujutru telo obnavlja kolagenska vlakna, da se ćelije obnavljaju, da generalno telo obnavlja kompletno svoju energiju i da samo sebe isceljuje. I ukoliko i ne treba da bilo šta uradite, u smislu ne treba da skinete više kilograma, ne treba da ne znam ni ja šta uradite, imajte u vidu da to utiče i na hormonski balans i da je jako, jako važno za zdravlje žena da spavate ne samo dovoljno, nego u pravo vreme. Tako da ja se trudim da pomeram sad tu svoju granicu, odnosno da je spuštam, nekim danima mi ide dobro, nekim ne, ali ću se do kraja ovog 30 dana izazova potruditi da to stvarno bude tako kako sam i naumila. Ta peta stvar jeste da sam uvela nešto što je zapravo po Ajurvedi nešto što je fantastično, a to je suvo četkanje tela. Ja verujem da ste čuli, ja sam pričala o tome i pokazivala sam vam čak u nekom od videa, dosta se i po Pinterestu priča o tome i po stranim YouTube kanalima. Suvo četkanje je zapravo tehnika oslobađanja mrtvih ćelija kože, ali i podsticanja funkcionisanja limfe i generalno način da se podstakne izlučivanje toksina iz organizma, kao i uvek kada stimulišete limfni sistem, i zapravo je poenta cele priče da uzmete lufa rukavice ili da uzmete zaista četku i da krenete da po površinskom sloju kože, po površini kože, dakle prelazite onako dugim, brzim pokretima i da prosto skidete taj površinski sloj mrtvih ćelija i da pokrećete čitav organizam. Ja to radim svako jutro i ne mogu da vam opišem koliko me ta cela akcija nekako razbudi. Krenem prvo od stomaka u smeru kazaljke na satu, dakle kada bi neko gledao u mene kako ide smer kazaljke na satu, zatim krenem od stopala skroz ka gore, ka preponama i ka stomaku, ruke od dlanova ka ramenima i vrat tu na dole, kako bi prosto sve onako, ceo organizam pokrenula, nakon toga uđem i stuširam se mlakom vodom, namažem mleko za telo i osjećam se spremnom za dan. Nemojte mi kažete da nemate vremena, molim vas, zato što ovo oduzima doslovno 2 minuta, a čini vas da se osjećate neuporedivo bolje. Za devojke kojima je na neki način, da kažem, apstraktno da to rade zato što to podstiče limfu ili detoksikuje organizam, pa im je kao, ok, ne zadržavam tečnost, nema potrebe za tim, ili, na primjer, nisam puna
puno toksina, imajte u vidu da jako utiče na zategnuti izgled kože i da jako utiče na smanjenje vidljivosti celulita, da se stvarno primeti da kada, mislim, posebno sad kako radim ove stvari, ishrana, trening i tako, da primećujem da su mi noge znatno glatkije i sa manje neravnina, tako da neka to bude motivacija. Također sam htjela da kažem i da za šetnju treba bude motivacija da zapravo ne moramo da odvojimo vreme da odemo krug oko Ade, možemo da šetamo do destinacije gde smo pošli ili od posla nazad peške kući, možemo da šetamo kada idemo u nabavku, možemo da se penjamo u stepenice gore i dole. Ima toliko stvari koje meni nikad ne padnu na pamet da uradim samostalno, a kada ih uradim toliko mi znače da mi je sad žao što ih nisam radila sve godine unazad, tako da nemojte da bude žao. Jedna od, da kažem, poslednjih stvari jeste da sam zapravo odlučila da malo odvojam više vremena za sebe i svi pričamo o tom vremenu za sebe i neki kažu jao, znači nemam vremena za sebe, imam toliko dece, toliko posla, toliko ovoga, toliko onoga. Neko pa kaže, pa čekaj, ja imam i roditelje koje obilaze, imam i decu i dva posla, radim i ovo i ono, pa imam vremena za sebe. Mislim da se sve to na kraju svodi na to koliko se potrudimo da u našem dnevnom rasporedu izdvojimo vreme za nas i koliko zapravo se fokusiramo na kvalitet, a ne na kvantitet tog vremena. Nekada vam je 15 minuta pijenja kafe u miru i tišini uz knjigu dovoljno da napunite baterije i mnogo je bolje nego 2 sata gledanja u neki ekran i ono, ne znam šta tačno radim. Ja sam shvatila da kada sam analizirala moje rutine, shvatila sam da ja nemam vremena za sebe zato što nekada radeći neke stvari za sebe umem da preteram i počela sam dodati pola sata dnevno da ili sedim u tišini, slušam neku opuštajuću muziku i onako u svojoj glavi maštam o nekim stvarima šta mi je u narednom periodu važno, ili da uzmem da pročitam neku lepu knjigu, ili da odvojim pola sata da se pozabavim malo svojom vizijom za neki naredni period, možda i sečem neke stvari za vision board ili uradim bilo šta kreativno što mi raduje dušu. Nekada je i za nekoga, za mene konkretno, taj moment da mi raduje dušu, da je vreme za mene kada uzem i organizujem šminku, one posebne kućice i one kutice, ali ako vas to raduje, to je onda vreme koje je za vas. Ono što sam željela ovim da vam poručim jeste da zapravo je sada idealan trenutak da krenemo u pripreme, ne za leto, zato što je taj moment zapravo možda i najmanje važan, taj da li ćete na leto izgledati ovako ili onako ili se osjećati ovako ili onako. Poenta cele priče jeste zapravo da već danas uradimo nešto pozitivno za nas i neverovatno je koliko neke male ovakve promene vas ubace u tu pozitivnu spiralu i ona krene samo da ide ovako nabolje i nabolje, zato što prosto ta energija koju vam da kada vi lepo se hranite, trenirate, brinete o sebi, vam da više energije da brinete i o drugima, da se posvetite više poslu, da ste tačniji, da ste nekako spremniji za sve. I ako niste sigurni da li ste motivisani, samo hoću da vam kažem par stvari koje su meni bile neviđena motivacija. Prvo, u mom okruženju neposredno postoje neke žene koje su jako disciplinovane i kojima se divim. Rekla sam već za sestre Budimir koliko je fantastično, koliko one to rade posvećeno i onako fenomenalno. Moja sestra rođena je jako disciplinovana i dok je studirala na svom fakultetu, ona je ujutru ustajala svaki dan oko 5:30 da bi imala vremena da spremi sve obroke koje nosila na faks da bi bili zdravi, da trenira i da ode na fakultet na kom je bila uvek do 8:30 uveče, svakog dana i tako prve 2 godine non stop, tako da negde i nju gledam stalno. Moji roditelji su poprilično disciplinovani ljudi za dosta stvari i moj tata mi je rekao jednu stvar koja mi se urezala još kad sam bila mlađa, a to je da ne može niko da bude pravi profesionalac ako ne brine o sebi, ako ne spava, ne hrani se kako treba, ne bavi se nekim sportom da bude pokretljiv, jer onda nema energije da uradi stvari koje treba da uradi kao profesionalac i da je zapravo taj ultimativni izraz brige o sebi, samopoštovanja i nekog profesionalizma na kraju u poslu to kada stvarno možete voditi računa o stvarima koje su bitne. I takođe, ako ste gledali nastup Shakira i Jennifer Lopez, onda je jasno da bi neko izgledao kao i osjećao se pre svega bio takav u 43. i 50. godini, promene se prave sada u mladim godinama. Tako da sam nekako odlučila da ovo bude kraj zime i početak proleća koji će obeležiti briga o meni i da na taj način dam podstrek i vama, da motivišemo jedne druge i da stvarno to proleće dočekamo onako osjećajući se,
fantastično. Jer stvarno mislim da kao što se trudimo da završimo osnovnu školu, pa srednju školu, pa fakultet, pa da znamo jezike, pa da se zaposlimo na jednom poslu, pa da napredujemo, pa da stvaramo porodicu koja je divna, pa da vodimo računa o našem prostoru, da tako je lepo i sebi svaki put smisliti neki naredni nivo i pobrinuti se o svom zdravlju i dobrom osjećaju. Tako da, da vas ne bih davila više sa mojom novom energijom, jer sam kao 10 dana na nekom posebnom režimu, ali moram da vam kažem da se stvarno osjećam dobro, živo i budno, kako se nisam osjećala prethodnih mnogo meseci, i da mi to neviđeno prija i da planiram da ovo baš onako istrajno sprovedem do kraja, da te hormone skroz dovedem u balans i da na neki način investiram u svoju budućnost. I pozivam vas, kreirat ću jedan hashtag koji će se zvati 30 dana promene i delit ću neke zanimljive stvari na Instagramu i ovdje na YouTube-u, a ako budete želeli, snimam vam video šta jedem u toku dana po ovom novom režimu, programu, pa da možda se inspirišemo međusobno. Vidimo se u narednom videu. Pozdrav!